U današnjoj epizodi gledat ćete Koji srpski klub je dokazao namešta utakmice u 2025. godini? da li je Jokić namestio otkaz Melonu, Zašto je Fidel Castro stvorio super kravu? kako Griezmann i njegova deca mogu do Guinnessovog rekorda. A u našoj igrici možete osvojiti do 2000 dinara free beta. Uživajte. Ćao svima i dobrodošli u 54. epizodu podcasta Oduzmite na mikrofon, sportskog podcasta sa primesama svega i svačega, čiji smo i u 54. epizodi domaćini. Luka Petrović i Nemanja Filipović. Napeta nedelja iza nas. Šalim se, jako opuštena, Zvezda je uzela titulu u fudbalu. Šta ti je, Luka? Nervozan si previše. Kao Zvezda uzela titulu u fudbalu. Da, Zvezda je uzela titulu u fudbalu, obezbedila je play-in u Euroligi. I to su ono jako važne stvari, a ništa od toga niste uradili vi, odnosno Partizan. Da, čestitke Zvezdi. Čestitke. Obezbeđen je play-in, mogao i play-off, ali dosta... Jer nema više šanse za play-off, izvini. Ne znam toliko je u kalkulacijama da. Ali teško, baš teško. Vi ćete svakako znati ishod kada budete gledali ovo, pošto u petak se igralo tako to poslednje kolo, to je u četvrtak i petak, ali Zvezda u petak igra. Najbolja vest što se tiče Zvezde i najzanimljivija zapravo je da je Milan Rodić postao najtrofejniji igrač Zvezde u istoriji fudbalskog kluba. Kako je to nepravda zapravo? Koliko velikana je igralo u Zvezdi i kao tako random Milan Rodić je kao najtrofejniji ikada. Rodić je poneo titul najtrofejnijeg i čestitamo. Počestitamo, okej, ali nije se nešto naigrao, da budemo iskreni. To je recimo kao neki NBA prsten nekoga ko... Kuzmića, na primjer, da. Ili Miličića. Ili Peđa Stojakovića, recimo, ali ajde, Peđa i nešto igrao. Ne možeš ti sada... Da, taj nivo baš nije za poređanje. I da, zvezdaši ga i dalje prozivaju za loše igre i tako dalje, ali on kupi trofeje i... Ali on opstaje, to je važno. Ima podršku trenera. Da. Kad smo već spomenuo se sad prsten i NBA, Denver je otpustio svog trenera, i to ne samo trenera, nego i svog generalnog menadžera, i to, kako kažu, zbog sukoba između njih dvojice. Oni od početka sezone, kaže, uopšte nisu razgovarali, bili su na ratnoj nozi, a to je vlasnicima Denvera onako prekipalo i onda su obojicu poslali kući. Međutim, Kendrick Perkins, bivši NBA igrač, kaže da je nemoguće da Jokić nije imao nekog udela u tome, odnosno da bar nije dao saglasnost, jer igrač takvog kalibra mora da bude pitan od strane vlasnika da li je za to da se otpusti trener ili ne. I sad, da li je Jokić zaista imao nekog udela u tome? Ja ne verujem, jer oni su generalno imali dobar odnos, Jokić i Malone, to je ono kao stric i kako dođe stric već. Da. I onako nekako je stalno imao reči hvale, mislim, obostrano su imali ono reči hvale jedan za drugoga, tako da ne verujem da je Jokić bilo šta urgirao, da tako kažem, ali sad više mi deluje zapravo da Jokić nije hteo da se meša. Moguće da su ga zaista pitali, kao što kažu, da je verovatno pitan, ali da je on bio u fazonu, znaš, ono kao ono njegovo, nezainteresovano, radite šta hoćete, vi najbolje znate, i kao to je to, ono kao samo nije hteo da se upliče u to, ali svakako da je od njega zavisilo, mislim da ne bi došlo do toga. Meni je odmah to kad si rekao Kendrick Perkins, on je skoro bio isprozivan jer je rekao da Jokić ne zaslužuje MVP titulu prošle godine. Pa da, on je lobirao ono kad je Embiid dobio titulu, on je bio ono najglasniji koji je najviše lobirao za njega i stalno nešto govori na račun Jokića, tako da možda i ovo sad neki pokušaj da se tu napravi, da se malo uzdrma Jokić, da se napravi ta neki... Da, sad Jokić je igrač franšize definitivno, ali on nije neki egomanijak kao neki igrači koji se pitaju zapravo, na primjer LeBron, koji se pitaju u svojim klubovima da li će treneri da ostanu ili ne. Ja ne znam, ali
jedna stvar je sigurna, nikad nisam vidio nervoznijeg Jokića nego na prethodnoj utakmici. Da, to je ono što su činjenice, da je Jokić u slačionici imao jednu epizodu, odnosno frustraciju i bes prema saigračima zbog lošeg defanzivnog pristupa. Tako je. I zbog loše defanzivne igre. Inače, Nuggetsi su tek 20. po defanzivnom rejtingu u ligi i kaže da je to bilo nešto što je Jokić zamerao timu i da je to bilo nešto oko čega je Jokić bio glasan i na tim internim njihovim sastancima i u slačionici i da je to na neki način možda i ponukalo ove čelnike Nuggetsa da reaguju i da preduzmu nešto. Sad, oni su odmah ovu dvojicu odstranili. Da li je sad to dobar potez, ne znamo, vidjet ćemo naravno, ali činjenica da su imali 4 vezana poreza. Da, i na to još da se nadovežem, neću više o ovoj temi da smaram. Isto činjenica da su neki igrači dovedeni za velike pare, a nisu uopšte igrali. Sad, tu se vidi sukob trenera i generalnog menadžera koji dovede, na primjer, 4 godine, 32 miliona ovog Zik Nadžija, na primjer, on nema ga u rotaciji. I to me podsjetilo, na primjer, na Partizan ovogodišnji. Dwayne Washington, koji sigurno ima finu platu, ne igra. Zašto ne igra? Zato što je izlazio u klub. Jesi vidio to? Ne. Izašla je vest i to je nagovestio bivši trener Partizana Vujošević da je nemoguće da se igrači pre utakmice s Efesom do te mere zezaju, da idu u klub, da ulaze u klub u 5 ujutru i ostaju do zatvaranja. I saznalo se da su to bili Dwayne Washington i Carlik Jones, plus neka dvojica još. To nisu rekli ko su. Pa vratno naši neki. Ili neki naši, ja se bojim da su Efesovi. To je bilo dosta onako kritično, ali zanima me zašto je Carlik nije kažnjen kao što je kažnjen Dwayne Washington. I volao bih tu situaciju da objasne u javnosti, samo da se zna. To je čovek koji ima sigurno platu, ne znam, 700-800 hiljada, plus je doneo $1.000.000 Partizanu u onom transferu na početku sezone. Evo, pozivamo Željko Obradovića da objasni Luki i da mu razjasne to zbog čega, šta se tu dešava. Mislim, stvarno nije u redu da Luka nema te informacije i da mu nije jasno o čemu se radi. Hvala. Molim. Da li ti, bre, Luka, znaš da Griezmannu fali još 2 dece da bi se upisao u Guinnessovu knjigu rekorda? Po broju dece ili po nečemu drugom? Ne, po nečemu drugom. Po broju muške, ženske dece? Ne. Po broju... Da se upiše u Guinnessovu knjigu, znači vodi računa, znači vrlo je onako... Po broju dece koje su promijenila pol? Ne. Naime... Još 2 pokušaj. Ajde. Po broju dece koji se zovu isto? Ne. Ali, blizu. Aha, po broju dece koji se zovu po ocu ili majci? Ne. Griezmann, dakle, i njegova supruga imaju 3 dece, ćerku Miju i ćerku Albu i sina Amara. Ono što je specifično za njih jesu da su sva ta deca rođena istog dana, odnosno 8. aprila. Ove nedelje su proslavili rođendane. Razlike je samo u godini rođenja, dakle 2016, 19. i 21. Tada su rođena deca, a inače prema Guinnessovoj knjizi rekorda porodica Cummins iz SAD-a je svetski rekorder s 5 dece koje su rođene na isti datum, to je 20. februara, a različite naravno starosne dobi. Tako da, eto, ako Griezmann razmišlja da uđe u Guinnessovu knjigu rekorda... Baš mora da natempira onda mesec, koji je to? Pa dobro. 5 meseci od decembar, novembar, oktobar, septembar. Kako 5? Žena nosi 9 meseci. 4 do decembra i 5 unazad. Znači, decembar, oktobar, novembar, septembar. Negde u avgustu moraju da se... Da se prožimaju. Da se vole, ali brate. To su baš male šanse. Pa ne, ja čak ne verujem da su to kao neke, mislim da je to... Da su svesno vadili ranije. Vadili, ne, pa mislim da je rađen carski rez. To. A znaš koji naš fudbaler ima 2 dece koje su rođene istog datuma, a različite dobi? Vrlo je onako straight forward. Duško Tošić. Tako je. A Tina i Nika su rođene istog datuma, ali... Ja sam mislio su bliznakinje, one. Ne, godina je razlike između njih. Lepo. Tako da, eto, Griezmann koji inače tako šetao iz Barcelone u Atletiku, inače to je jedan fun fact koji sam nedavno pročitao, šetao iz sezone u sezonu, od Atletico Barcelona, kako je već, a nijednom nije osvojio titulu, iako su i Atletico i Barcelona osvajali titule u tom periodu dok je on bio na međusobnoj razmeni.
Nova sramota srpskog fudbala, tekstilac iz Odžaka, optuženi od strane UEFA za nameštanje utakmica i to ne onako možda, nego direktno je optužen da je i da imaju tačne, egzaktne dokaze da je klub namesti utakmice. Naravno, u stranim kladionicama su bile uplate, nisu u srpskim, jer srpske vjerojatno da ne puštaju takve stvari. Nameštene su bile 2 utakmice na pripremama i 1 u prvenstvu i ta u prvenstvu Kako su izgledale te utakmice? Jesi mogao da nađeš te pripremne? Ne, ali u prvenstvu sam našao i stvarno treba sudija da se pita... Zbog penala onog, ili da? Da, zbog onog penala, gledao si utakmicu, znao sam. Nepostojeći penal. Čuj, gledao. Nameštao. Penal nije postojao, prosto igrač je pao, sudija je svirao, sudija i VAR soba treba da budu ispitani i izbačeni iz fudbala zajedno sa drugim klubovima koji su to uradili, među kojima je sigurno tekstilac. UEFA ne laže. Da. Za Boga. Kad je UEFA lagala i krala, mislim. Ali za ovakve stvari zaista mislim da ne. Da, i pritom priprema se smanjenje lige, pa je tu Zvezda protiv, još neki klubovi i drugi su... Ne protiv, nego misle da je drastično da se sa 16 smanji na 12, već oni predlažu da se smanji na 14. Da. I da onda misle da bi uspeli sve da stignu sa... Pa onda kao sledeće godine 12, ili... Ne, ja mislim da kao da je ideja da bude 14 klubova kao... Jer tekstilac kao da se priprema da ispadne iz lige i da uzmu pare, na to mi liči, baš onako besramno. Kad smo kod para, tekstilcu možda nisu važniji, nije mu važniji fudbal od tom klubu, nije važniji fudbal od para, ali Mbappe izjavio da mu je fudbal važniji od novca i da nije tako, onda bi on ostao u PSG-u jer je tamo dobio mnogo veći ugovor nego što je u Realu i da je on zapravo odlučio da ispuni svoje dečačke snove i da zaigra u klubu koji voli od malena i da ispuni taj svoj san i to bi sve bilo u redu, da on u Realu ne zarađuje 500.000 evra nedeljno. Pa se onda mnogi pitaju kako, mislim, kao, da li on zaista podneo neku žrtvu time što je otišao u Real za svega $500.000 nedeljno, a odbio je, nešto više novca i kako uopšte uspeva da preživi sa tih $500.000 evra. Nadamo se da ćemo Mbappe izdržati, ali ljubav je ipak jača od novca. Da, mogao je doći u klubu gde je počeo, ne znam gde je počeo, baš me zanima to isto. Pa Monako, čini mi se. Tamo je igrao pre PSG-a. Tamo je to bio prvi klub. Mogao je Monako, na primjer. Dobro, naravno... Pošto i Monako nema pare. Ne treba osuđivati, prosto dobio je... Ne, naravno, ja siguran sam da on zaista voli i da mu je drago što igra u Realu, ali ta izjava je malo onako smešna, znajući da on zaista zarađuje $500.000 evra nedeljno. Samo od kluba. Tako je, samo od kluba. Znači on $2 miliona dobije mesečno i kao, ali ipak sam je tu zbog ljubavi, ne zbog novca. Da računamo ono Wash and Go i tako dalje. Da. Pere kosu. Jedna tužna vest stiže iz Italije. Mauro Icardi je objavio da dok je bio na pauzi sa Vandom Narom, da ga je ona prevarila, kako te je prevarila ako ste bili na pauzi, sa 36 muškaraca, da je to proverena informacija. Dakle, 36 muškaraca Vande Nara, naravčenije, nemojte da pravite pauze u vezi. Tako je. I nemojte da računate varanje ako ste na pauzi. We were on the break. Da. Inače, njih dvoje se sude oko dece i Mauro Icardi ima veliku prednost u tome i velike šanse da on prvi dobije decu, zato što mu je suparnica Vanda Nara. Da, bukvalno. Ima kao 2 dokazane prevare i onda to na sudu kao dokaz. Da. A ovih 36 to nije prevara, tako da to ne može se računa, ali stvarno... Ja ne znam šta je tom čoveku. Nešto mene zanima, koliko je trajala ta pauza, mislim kad je ona uspela sa 36-oricom. Da li ona kao ona Bonnie Blue ili je razredila, da. Ne znam, ali... Kao pauza je trajala 2 dana. Ja bih htio da se ona oglasi, da vidimo da li on nešto radio. Ne bih samo... Znaš, on je kao sav mukica, znaš, a ona je najgora, ona je tako dalje. Mislim, moguće da devojka stvarno voli to, a sve, ali... Ja sam najgora, ja sam ljudski ološ, odron i tako dalje. Inače, Dallas i dalje masno zarađuje na Luki Dončiću. Kako?
Lakersi treba da gostuju Dallasu i čelnici Mavericksa su zbog toga odlučili da drastično povećaju cene karata za tu utakmicu, znajući da domaća publika i dalje naravno voli Luku Dončića i uprkos tom nepravednom trejdu, bar oni to tako nazivaju, pa tako najjeftinije karte za tu utakmicu Dallasa i Lakersa koštaju $250, dok one karte pored terena idu i do $2.500, što je čak 10 puta skuplje nego karte na tim regularnim, po znacima navoda, utakmicama Dallasa, koje Dallas igra kod kuće. Tako da... To je materijal za bojkot, realno. Ali da, definitivno, da. I oni očekuju, znaš, kao da će sad svi doći da gledaju ponovo Luku i... Mislim da će dođu opet svi da gledaju, ali da iznapušavaju opet celu upravu i tako dalje. Mada ne mogu oni mnogo nešto tu da promene. Tu imaju neke veći igrači, ali da, zanimljivo. Inače, Carlos Alcaraz video si da se ne proslavlja s rezultatima u poslednje vreme. I on je izjavio da ga je verovatno pritisak da prestigne Sinera u poslednje vreme totalno psihički ubio i da je počeo zato da gubi. I meni je to okej kao jedan razlog koji možda ne treba spominješ kao da je ne znam šta, ali možda je to u njegovoj glavi stvarno ogroman pritisak. Jeste. Đokovića ne spominje tu, iako ga je Đoković sasekao u njegovom uzletu, kad je... Tako je, ali jeste pre toga on govorio dok je Alcaraz bio prvi, dok je Alcaraz za Đoković, mislim, jurio, nije Novak nikada jurio Alcaraz, ali dok je Alcaraz bio na prvo mesto, Đoković drugi ili tako nešto, Alcaraz je govorio o tome da mu je Đoković u glavi i da samo razmišlja o njemu i da samo želi njega da pobedi na svakom turniru, da se plaši da će da se vrati, da ga obiđe, tako da, mislim, on je klinac i dalje, mislim, on ima koliko, 21-2 godine, i oni dalje imate tako neke izjave, ali mislim da su iskrene. Svakako da su iskrene izjave. Sad, da li promišljene, nepromišljene, verujem da verovatno za 5-6 godina neće tako nešto izjavljivati, ali činjenica je da mnogo utiče to na njega i činjenica da utiče na njega to što počeo da juri ženske mali. Opa! Kažu, gledam te tako neke intervjue ostalih tenisera i kad se god spominju ti ženskaroši, odnosno ti womanizeri u svetskom tenisu, svi stavljaju Alcaraza tu na prvo mesto i kažu da on se onako zaleće na devojke kako stigne, kao Petlić. Tako da ga je uhvatio taj vrbopuc malo i... Da li se Sinner zaleće na devojke? Meni zaista Sinner deluje kao može se zaleti jedino na Šargarepu. Moguće, da. Zovu ga Šargarepa, ali tako? Da. A ne oglašava se on uopšte sad? Nema ga. Ne oglašava se, ali da, na spisku je za Rim. To je prvi turnir koji može da igra, pošto u 4. maja mu ističe suspenzija, a 5. maja počinje Rim. Tako da će on igrati na to. Tako je. A ono što je bizarno u svemu tome jeste da je Sinner i dalje na toj race listi, odnosno po broju osvojenih bodova ove sezone i dalje prvi. Jer Zverev, iako je odigrao 8 turnira više od Sinnera, ne uspeva da ga preskoči kao ni Alcaraz. Naravno i ostale, oni su drugi i treći po tim broju bodova. Zverev je ponovo sada u Monte Carlo ispao na startu od Berettinija, tako da čovek je baš propalitet. Pa to je ta korona generacija koja prosto... Nije to teniska generacija. Nije to to, da. Nije to. Uhvatila ih je korona, online škola. Da, i ja se nadam da će Novak rešiti čmičak, onaj koji ima i da će sada u Monte Carlo možda biti konkurentniji za titulu. Da, izjavio je da ne bi bio nikakav problem, da bi čak volao da mu 25. Grand Slam bude ujedno i 100. titula. Bolje da budemo onako, ali ajde. Bolje da on to preosvoji, pa nema veze, lako će on da osvaja tu 25. Razmišljao sam se da li pričam o ovome, ali hajde. Mislim onako. Ne, bez veze. Plesačica za odrasle. Zove se Katarina Amalija. Pored Instagrama i TikToka, logično, gde je vrlo aktivna, svoj sadržaj objavljuje i na OnlyFans platformi, naravno. Normalno. Tako je, i ona ima tako često obraćanja svojim fanovima i u jednom od tih obraćanja je priznala nešto što je zapravo i nesvesno tako otkrila jedno krivično delo koje je počinila. Naime, ona je rekla da je kad imala 18 godina bila u vezi sa jednim fudbalerom Bayerna,
i da je ona želela da dobije dete sa njim, međutim on nije hteo da se vezuje i nije hteo uopšte brak i decu sa njom. I onda je ona pre jednog viđanja, to jest nekoliko puta, bušila kondome i pokušavala na taj način da ostane trudna. Prema nemačkom zakonu to se posmatra kao krivično delo, odnosno vrsta nekog seksualnog napastovanja. Tako oni to klasifikuju. Ona nije želela da otkrije koji je to fudbaler, ali je rekla da je fudbaleri i dalje redovno pišu, pa me sad zanima samo koji će biti taj srećnik koga će ona prevariti i koga će uhvatiti na dete. Jezivo. Da. Jezivo, fuj. Idemo dalje. Nećemo dalje. Hoćemo u stvari. Ajde, nema veze. Nije ovo bitno. Ne samo sam hteo da kažem da Miloš Kerkez, dobro, Srbin, koji igra za reprezentaciju Mađarske i za fudbalski klub Bournemouth, tako, u Premier ligi, je u slačionici puštao album jednog srpskog repera i da su se svi oduševili, a ponajviše Justin Kluivert, sin Patrika Kluiverta, oni su onako baš džuskali uz tu muziku, a taj srpski reper koji je stigao do Bournemoutha i do Premier lige je Biba. Izvesni Biba. Izvesni Biba koji je član Crnog Ceraka. Dobro. Da, toliko, eto. Idemo na internet riznicu. Dokle su ljudski kompleksi spremni da idu, pokazuje nam apsurdni slučaj u engleskom snukeru, odnosno u najkvalitetnijoj ženskoj snuker ligi, u čijem se finalu takmičila su se dva muškarca, biološka, koji su promenili pol. Dakle, dva lika koja nisu bila ni u prvih ne znam koliko u snooker ligi, muškoj, su odlučili da promene pol i učestvuju u ženskoj snooker ligi jer im je to bilo dozvoljeno. I dalje se dešavaju, dakle, ovakvi slučajevi. Ne, čekaj. Molim te, samo da jednu stvar razjasnimo. Na profesionalnim muškim snooker turnirima dozvoljeno je da učestvuju žene. Ženski, ali na profesionalnim ženskim nije dozvoljeno da učestvuju muški. To je pora. Naravno, sad tu je bila... Zato što ne vidim prednost. Tu se pokrenula rasprava na internetu koje su prednosti, pa ove osnovne fiziološke, dakle, muškarci imaju duže ruke u proseku, jači su pol, ne bi se džabe uvodila ženska divizija ni u šahu. Ima sad... Šta vam je rekao, žene, da ste glupe. Ima sad 100 stvari zašto je to tako, a glavna stvar je da podstakneš žene da se takmiče u nekom sportu u kojem, na primer, nema šanse... I da se ne petljaju tu nešto s muškarcima mnogo. U kojem nema šanse da pobede muškarce, da ih podstakneš da se takmiče. I onda ti, na primjer, u snukeru da imaš žene koje prirodno imaju kraće ruke, nije to u proseku, naravno. Ima žene sa rukama ogromnim, ali nebitno. Znači, imaš i muškarce s prekratkim, ali je poenta da... That's what she said. Poenta je da treba podstakneš žene da se takmiče u snukeru i ti onda pustiš dva muškarca da se takmiče tu i oni dođu do finala. I imaju gledalce, kao super je sve, znaš. Da. I to, kaže, na internetu je pokrenulo mnogo stvari, mnogo polemike, upravo to što si ti rekao prvo, kao zašto... Ne, okej, ali mogu da razumem, da, slažem se, mislim, ako je žensko takmičenje, ja se apsolutno slažem. Ajde, pročitam mi par komentara sa TikToka, nisam mogao da odolim. Luka je briljirao, naravno, sa svojim izjavama o Shaquille O'Nealu, pa evo da pročitamo neke najzanimljivije komentare. Naravno da bi, u smislu Shaq, da bi razmontirao Jokića, Shaq je najjači centar ikad do NBA, a njegovu braću bi pojao koliko je jači od njih. Nisam saglasan. Kaže, i mi ćemo u Evropu. Kod nas 1. april još uvek nije otkriven. Dakle, Luka nije otkrio 1. april, pošto mnogi smatraju da se Shaq šalio sa tom izjavom. Jeste da moramo to reći, samo da znamo da se šalio, ali u jednom delu izjave. Dakle, nije celo izjavi. Mnogo ti, brate, gledaš Pink i ostale televizije. Misliš da smo mnogo bitni, a u stvari skoro niko ne zna da postojimo. To je istina, ali svi znaju za Jokića. Dokaz za svako tele danas ima podcast. I onda čovjek odgovara doslovno. Jesi ti gledao Shaka kad si novac?
Jesam. Ne bi, nijedan od njih dva se naigra u obrani, jedan protiv drugog. Po starim pravilima košarke najao bi se Jokara Lakata, istuko bi ga Šek ko vola u kupusu. Onda kaže đaka, 1 na 1 Šekil, ali 5 Šekila vs 5 Jokića, 5 Jokića. Pravo je. A da još, ovo mi sviđa. Šakil je bio volina koji je mogao da polomi koš, ali u glavi nema ništa. Mlad si, pa i nisi kompetentan. U reketu Šek bi ga ubio i ne bi pomogla ni braća. Jokara bi mogao samo trojkama, Jokić u odbrani ne treba ni pričati. Omiljeni mi je argument ljudi kad kažu ti Balavče nisi bio se rodio kad je on igrao i tako dalje, kao da ne postoje snimci. Pa nisi. Kao da ne postoji analitika. Šta si ti gledao? Koga si ti gledao? Ti si počeo da pratiš NBA od Stefa Karija. Ja sam počeo da pratim NBA od Šeka što ne gore sa 7 godina. Ali, nije on baš tako mlad, nemojte sad da se zavarate. Da, imam baby face, ali nisam mlad, ali poenta je da najgluplji argument ljudi je kad kažu ti se nisi ni rodio kad sam ja igrao nešto, kao da ga to automatski kvalifikuje da on spremniji od tebe i zna bolje od tebe, razumeš? Kao ti si još bio u jajima, ti si ovo, ti si ono, razumeš, i tako dalje. Da, ali to su standardni argumenti koje svi mi koristimo. Tako je, da unizimo nekoga u momentu, znaš, ali kao generalno gledano, mnogo je glupo, na primjer, da neko onda, mislim, dajem primjer, evo, kao, ja kažem, Pele je igrao prosečno. Ti znaš kako je Pele igrao. Onda... Tele jedu, nije ni postojao televizor kad je Pele igrao. I onda dođe neko i tako kao, ti se nisi ni rodio, ja sam Pelea gledao uživo i tako dalje, razumeš, bla, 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 bla. Prosto, jesu to dve ere. Dobro, nemoj ti sad da vređaš ljude, svako ima pravo na svoje mišljenje. Tako je. Zato i dozvoljavamo sve komentare. Dakle, vi pišite i nama to i prija baš. Smejemo se ako ništa. Tako je. Mislim, malo i plačemo, ali uglavnom se smejemo. Da. Idemo na story time. Nadam se da je Luka konačno popio ovu kafurdinu koju pije već 2 sata ovde. Ne vređe mi kafu. Izlučuješ me, majke. Ajde. Da li si čuo za kokpar? Čuo sam samo za prvi deo toga. Dobro. Da. Kokpar je sport za koji sigurno niko nije nikad pomislio da će da postoji. Kokpar se igra tako što ljudi na konjima, dobro, znači jašu konje i nose mrtvu kozu u jedan krug. I, ne znam, bodovanje. To su Mongolije igra, pretpostavljam. Tako je. Mongolija, Kazahstan, taj region i naravno to je sport koji se kao igra od pre Hrista, kad su oni, kao nastali i tako dalje. Od pre Džingis Kana. Ne desi se da meč protekne u skroz normalnim uslovima, gotovo uvek se desi da konj polomi, barem jedan konj polomi noge i barem jedan čovek polomi ruke ili noge. I bar jedna koza oživi. Da, malo sutra. Koza se vrlo brzo i pojede, verovatno posle, ali užasno je. U azijskim plemenima taj sport se zvao buzkaši, a u Kini postoji verzija ove igre u kojoj jašu jaka umesto konja. Aha. Ali neuređen je sport, dakle ne može se klasifikovati kao sport, prvo zašto imaš mrtvu životinju koju nosaš tamo amo. A čekaj, je li jedna koza i svako nosi za sebe ili imaju 2 koze? Dva tima, mislim da jednu kozu i onda kad ovi ubace u njihov krug, onda ovi drugi idu. Znači kao neka vrsta američkog fudbala primitivnog, koji se igra kozom mrtvom i ne postoji određen broj igrača tu. Dakle, tu celo pleme uđe, ceo narod jedan, razumeš, na poljanu i obeleže krug kredom i igraju. Naravno, verovatno posle toga slede blejanje, cirkanje i jedenje mrtve koze. Zanimljivo, da probajte ovo. A zamišljam u Kini, kako je u Kini kad jašu jaka, koji je sport? Ne znam. Ali pritom da, to kao neki pripitomljeni jak ili pretpostavljam da? Pretpostavljam, da. Okej. Ali zanimljivo, svakako. Da, pa dobro, da, ti istočnjački narodi imaju te raznorazne... Kvazi sportove. Da. Elem, idemo sada na našu narodnu rubriku, a to je iz prve ruke, kao i uvek drugari iz Beto su bili dovoljno ljubazni da nam otkriju neke insajderske informacije iz svoje kladionice, pa je tako prethodne nedelje najigraniji tip u Beto kladionici bila dvojka na Aston Villu protiv Nottinghama, Kec na PSG protiv Anžeja,
X na utakmici United City, ali i go na toj utakmici. Što se tiče maloraznih parova, najviše padova je bilo na utakmici Barcelona-Betis, igrao se Kec, ali i 3+, završeno 1-1. Također dvojka na Liverpool protiv Fulama, 3-2 je Fulham dobio Liverpool. Kec na Real protiv Valencije, Valencija je pobedila 2-1 na gostujućem terenu. Zatim dosta se igrala dvojka na Inter protiv Parmi, Kec na Milan protiv Fiorentine, to su sve došli X-evi. Dakle, totalni krah igrača. Pišite ako ste vi neki od tih koje vas je baš neka od ovih utakmica oborila. Trenutno se najviše igraju Kec na Liverpool protiv West Hama, dvojka na Real protiv Alaveša i Kec na City protiv Crystal Palasa. A najveća pogođena kvota protekle nedelje bila je, naravno govorimo o singlu, bila je 21 na utakmici Skala Tvororiji. 7+, a? Ne, prvo polovreme 3+. 4-0, 8-0 je završeno, da. Da, tu utakmicu sam ispratio, baš je bila onako zanimljiva i sumnjiva istovremeno. Eto. Tako da, eto, to je što se tiče prve ruke. Naravno, ponovo ćemo odigrati humanitarni tiket. Nažalost, ponovo se desilo. Iako smo imali pomoć i asistenciju, opet nismo prošli humanitarni tiket. Ajmo da probamo ponovo. Ja sad malo izmenio svoje powerove, odigrao sam, ubacio sam jednu dvojku, čisto da probamo da li ćemo tako nešto da uradimo. Dakle, daćemo ponovo predlog 4 paru, platiti sve na 10.000 dinara u betonoj kladionici i celokupni dobitak, ukoliko prođemo, donirati u humanitarne svrhe. Odigrao sam Liverpool, West Ham, Kec i Alaveš, Real Madrid dvojka. Monaco, Marseille 3+, i Bochum, Augsburg 3+. Dakle, Bochum, Augsburg 3+, Monaco, Marseille 3+, Liverpool, West Ham, Kec i Alaveš, Real Madrid dvojka. Dakle, kao što rekoh, sve to uplaćujemo u betonoj kladionici, 10.000 dinara je uplata i ukoliko prođemo, donirat ćemo sve u humanitarne svrhe. Nadamo se da ćemo ovog puta uspeti. Idemo sada na našu rubriku gde uključujemo malo i vas, odnosno tražit ćemo da i vi malo komentarišete. Dobitnici iz prethodne epizode su ovde. U pitanju je rubrika pitanja za gledaoce, ali ćemo i mi malo da se igramo, da ispitamo jedan drugog. Pa evo, Luka, imam za tebe. Dakle, da ponovimo ako niste ispratili, mi ćemo dati odgovor na pitanje, a onda drugi treba da smisli pitanje koje treba da, čiji odgovor treba da bude ovo što mi izgovorimo. Dakle, moj odgovor je Miomir Kecmanović. Miomir Kecmanović, ko je najsmoreniji teniser koga ste ikada videli? Dušan Lajović. Lajović se nasmeje nekad, Kecmanović ne. Dobro. Ima više razloga zašto. Zatim, ko je srpski teniser sa realno najjačim forehandom? Dobro. Ko je srpski teniser, odnosno koji teniser, ne moram srpski, koji teniser je često, baš često gubio mečeve u preokretima? Pogotovo kad ima meč lopte, da, Miomire. Koji teniser je onako izgledom podsjeća na nekog Amerikanca, a ne na Srbina? Bare meni. Dobro. To je moj skromni doprinos ovom odgovoru. Pa okej. Ajde. Za tebe je odgovor Vladimir Stojković. Ko je izdajica? Ko je ljudski? Da. Šalim se. Ko je fudbaler koji je preletač u srpskom fudbalu? Kom fudbaleru treba oprostiti njegovu ružnu prošlost? Koji fudbaler sa svakom ženom ima po jedno dete? Plodan. Koji fudbaler je ostao u odličnim odnosima sa svojom bivšom suprugom? S kojom? Bojanom. S Bojanom Rajićem? Da. Svaka čast. Koji fudbaler... Zar neću da kažem ne. Nemoj. Ne, ja sam nešto drugo. Ma dobro reći ću, koji fudbaler i dalje navija za Zvezdu iako je igrao za suparnički klub?
Možda. I tako dalje, da. Ajde, Dobro. Neka bude to dosta. On je i dalje aktivan, je li tako? Jest. Da, ima u 5. deceniji, ja mislim. On je u Saudijskoj Arabiji branio nekom Al Fejh i tako nešto. Tako je, to sam hteo... Ko je branio penal Cristiano Ronaldo, ili tako nešto. I da, i u 2024. i 5. godini. Dobro, daj mi odgovor. Nemanja Radonjić je odgovor. Nemanja Radonjić, ko je najveći ženskaraš među fudbalerima? Duša Vlahović. Ko je stavio bio objavu na Instagramu pa je obrisao ili nije obrisao? Pa nije igrao zbog toga. Da, sigurno zbog toga. Ko je prema rečima Zvezdana Terzića mogao da bude najbolji fudbaler Evrope u nekom momentu, ali nije zbog svog karaktera? I ne samo Zvezdana Terzića, nego i drugih ljudi koji su imali koji su bili upleteni u karijeru Nemanja Radonjića na ovaj ili na onaj način. Hajde recimo, ko je sigurno bio upleten u aferu sa svetskog prvenstva u Kataru, kada je bila priča o... Ja mislim da... Ko je najbrži fudbaler u srpskoj reprezentaciji? Da. To je svakako isto Nemanja Radonjić. Ajde za mene još jedno. Nemanja, za tebe odgovor Stanislav Svavrinka. Koji teniser... Smrdi. Devojku čijeg tenisera je kecao Tanasi Kokinakis. Ko je bio u vezi sa Donom Vekić dok je još bio u braku? Koji teniser se svađao sa Rogerom Federerom zbog njegove supruge Mirke? Da. Za kog tenisera kažu da ima najlepši backhand? Ja se ne slažem s tim, ali kažu ljudi da ima najlepši jednoručni backhand. Koji teniser je u svom prajmu pobedio Novaka Đokovića u njegovom prajmu u finalu Grand Slema? I to je istina, moramo to da kažemo. Koji teniser ima najviše bubuljica po centimetru lica? Da. Ali iskopanih bubuljica. Kopa ih? Pa na ožiljke, brate, su ožiljci već, krateri po licu. A šta je sa ovom Federerom ženom? Što je za mene? Pa nešto ona dobacivala tokom nekog meča i onda je on rekao nešto shut up njoj i onda se nešto tu posvađaju i sa Federerom i tako dalje. Da. Dobro, lepo. Tako da, eto, to je Vavrinci. Hoćeš ti ili ja za... Ti, brate, ti si ovo smislio. Odgovor na koji vi treba da postavite pitanje je Vanda Nara. Tako je, pišite pitanje čiji odgovor treba da bude Vanda Nara, kao i uvek nagradit ćemo 3 vas, dakle jednog koji bude imao najviše lajkova na svom komentaru i jednog kojeg Luka bude izabrao da mu je najduhovitiji i jednog kojeg ja budem izabrao da je meni najduhovitiji, tako da 3 vas će dobiti po 2000 dinara. Dakle, odgovor je Vanda Nara, a vi treba da pišete pitanja čiji odgovor treba da bude onako jasan da je Vanda Nara. Idemo na svet oko nas. Ne, idemo na igricu 1x2. Dakle, Luka, 3 pitanja za tebe ponovo. Dakle, tenis prvo. Najbolja pozicija u karijeri, Lajović vs. Đere. Dakle, onaj koji ima veću poziciju... Đere. 2. Dobro. Zakruži to tačno. Najveća... Šta? Zakruži to tačno. Najveća brzina na terenu, Ronaldo vs. Messi. Ronaldo. Znači igraš keca. Kec, da. Primljeni poeni u Euroligi ove sezone, Olimpijakos vs. Crvena zvezda. Ko ima više primljenih? Pa ajde X. Pa Luka, onda si naseo. Naseo si samo jedan tačan. Dakle, najbolja pozicija u karijeri, Lajović vs. Đere, 23. Lajović, 27. Đere. Da sam mislio da je Đera bio u top 20, ne znam zašto. Ne. Okay. Najveća brzina na terenu, Ronaldo vs. Messi, jedini je tvoj pogodak, 32,7 km na sat Ronaldo, 32,5 Messi.
Nije velika razlika. Uopšte nije, da. I primljeni poeni u Euroligi ove sezone, Olympiakos 2677, Zvezda 2618. Dakle, Olympiakos, iako je prvi, 8 pozicija ispred Zvezde, ima više primljenih poena nego Zvezda. Ta odbrana i bez Branka Lazića nema. Što ne igra Branko Lazić, znaš li? Pa povreda leđa ga još muči. Tek je u procesu oporavka. Mislim, oporavljen je, ali treba još da uđe u Da, ono što moram da kažem i što sam primetio isto i kod navijača Partizana i kod navijača Zvezde, i apsolutno sam saglasan sa tim, Daum je od januara u takvoj nekoj povredi stavlja one listove kupusa oko kolena i tako dalje. Niko ne zna šta je, evo sad se vraća protiv Panathinaikosa. Dakle, nekoliko meseci čovjek ne igra, niko ne govori razlog i imamo u Partizanu primer Nilikine koji ne znamo šta je bilo. Imamo još nekoliko primjera i u Partizanu i u Zvezdi i imamo primer Matijasa Lesora koji je polomio nogu i to je polomio onako bukvalno samo što mu koska nije izletela i koji sad trči po terenu i vežba, priprema se za play-off čak. Znači, kakvi su to lekari? Nemoguće da su lekari u Srbiji najboljih klubova i lekari Panate, da je tolika razlika da ne mogu da oporave igrače do te mere. Ne mislim ja da ti imam do lekara. Mislim, kako je to vezima sa lekarima, taj proces oporavka. Ali primer, Lesor je polomio nogu. Jasno, ali okej, mislim, kao zavisi kakvo je to ukleštenje nekih nerava ili šta već, povreda, istegnuće, možda pukao mišić. Teže je da se oporavi, mislim, puknuti mišić nego polomljena kost. Pritom, od klubova u Srbiji nemamo tačnu informaciju šta se dešava, dok od Panathinaikosa i mi u Srbiji znamo, imaju tačno kako Lesorov oporavak ide. Nije to u parama, to je nešto drugo. Ne znam šta se dešava. Idemo na... Sveto ko nas. Sveto ko nas. Fidel Castro, poznati kubanski lider, neko će reći zao, neko će reći dobar, zavisi... Na čijoj ste strani. Da. On je poznat i zbog dobrog i zbog zlog, ali poznat je po tome što je voleo mleko. Dakle, kravlje mleko. S obzirom da je... S obzirom na to da je Kuba bila u teškom siromaštvu za vreme njegove vladavine i teškoj gladi i žeđi. Pa i sad je. Da. On je tražio način da doprinese tome da Kubanci imaju više hrane. I tražio od naučnika u Kubi. Na Kubi. Dobro, ako gledamo država u Kubi, možda, ali ok, na Kubi. Tražio od naučnika na Kubi da stvore super kravu. Koja će proizvoditi mnogo više mleka od prosečne krave. Dobro. Pod mnogo više, on je hteo 3 do 4 puta minimum više. I naučnici su stvorili super kravu, dakle iz ne znam koliko pokušaja genetskog inženjeringa su stvorili super kravu koja se zove Ubre Blanka. Ubre Blanka, hvala ti. Ubre Blanka, ali daješ svaka čast. Hvala to čiste, znači. Ubre Blanka je davala prosečno neverovatnih 108 litara dnevno. Dakle... Pa gde je stalo sve? Ne znam, bila je verovatno i velika i dosta laktatična, ne znam kako da nazovem. To je 4 puta više od prosečne krave muzare, koja daje oko tako 25 do 28 litara dnevno. Ubre Blanka je živela 13 godina i morali su da je eutanaziraju u 3. trudnoći, pošto je imala neke probleme. Oni je još i parili. Da, oni još... Što su je muzli 100 litara, izmuzavali iz nje dnevno, oni je i parili još. Da, katastrofa, realno katastrofa. Bolestno. Uprkos tome što su uspeli da je stvore, oni nisu uspeli da kloniraju, niti da ikada više naprave genetski takvu kravu, kao što je Ubre Blanka. I Ubre Blanka je zbog toga dobila počasno mesto ispred Nacionalnog instituta za stoku na Kubi. Dobro. Koje je udaljeno malo, ne znam koliko, od glavnog grada Havane. I ona je u posebnoj komori ispred Nacionalnog instituta za stoku, u posebnoj nekoj tečnosti koja dalje održava telo. Kao samo prezervirana, ona kao... Da, tako je. Znači, njeno telo je tu i dalje i može svako ko ide do Nacionalnog instituta za stoku... Da pomuze Blanku, Ubre Blanku.
Ne znam da li je za to čuo Elon Musk, inače on bi je klonirao časkom. Da. Vratio bi u život. Fidel Castro, još jedna zanimljiva informacija, Fidel Castro je toliko voleo mleko i mlečne proizvode da je jednom CIA pokušala da ga drogira preko milkshake-a. Ja rekao, siso je direktno iz Ubre Blanke. Moguće. Moguće. Nego, Luka, da li znaš koji je najgori film svih vremena? I vrlo je aktualan trenutno. Snežana. Da. Novi remake Disneyjeve Snežane. Dečija bajka je onako neplanirano postala najgore ocenjeni film svih vremena sa preko 300.000 ljudi koji su glasali na MDB-u i prosječna ocena je 1,6. Razlog? Razlog je glavna glumica, Rachel Zegler, i taj woke pokret koji je potpuno izmenio priču i onako iskasapio celu tu bajku koju su braća Grimm pisali. Naime, promenjen je taj narativ o tome da princ spašava Snežanu, da je budi i tako dalje. Zapravo princ je potpuno marginalizovana ličnost. Već je Snežana devojka koja je power girl, koja je moćna, koja želi sama da se osveti zloj kraljici i da ona sama vlada, da sve njih kao izrešava. Naravno, prvi i osnovni problem je kao Snow White, kao u originalu naziv, devojka koja, i čak piše naravno da je u pitanju devojka koja je bela kao sneg. Prvi problem je što je Rachel Zegler Kolumbika, tamnoputa. I kao naravno tu je odmah došlo do tog problema i do negodovanja ljudi, a između ostalog i njene skandalozne izjave, baš jedna od tih je da je kao taj stari Disney film je kao baš zastareo i kao baš je bez veze, ja ga nisam ni gledala, čak me kao malo i uplašio kad sam ga kao nešto na kratko videla. To je rekla, onda je rekla kao, šta ste kao, mislili ste kao da će ovo biti ljubavna priča jer smo kao angažovali kao i muškarca u njoj, pa kao ovo je Hollywood, kao on može da njegove scene mogu da budu izbačene, kao on je potpuno nebitan za priču i tako dalje, imala je tako te neke prosipanja javna, zbog čega su razapeli bukvalno svi. Da. Vrlo opravdano, jer je vrlo onako antipatična ličnost i ako ste naleteli na društvenim mrežama neku njenu izjavu, videli ste naravno koliko je ona iritantna. Naravno i sukob dve glavne glumice, Gal Gadot i nje, zbog tih nekih političkih stavova oko Izraela i Palestine itd. Tako da, eto, da, film, da, ono što je još važno, budžet filma je bio oko $280 miliona i na njegov marketing je uloženo još oko 100 miliona, što je negde 380 miliona, a naravno morao bi duplo više da zaradi da bi bio isplativ. Međutim, on je imao potpuni fijasko na blagajnama i trenutno je posle skoro mesec dana od emitovanja zaradio negde oko 150 miliona samo, što je drastično manje od svih prethodnih Disneyevih ostvarenja i definitivno kažu ljudi koji odlaze i koji na te emitovanja u bioskopima kažu da su sale potpuno prazne, da zaista nikoga to ne zanima, tako da nekako meni je drago zbog toga što se to dešava i što su zaista doživjeli taj jedan fijasko, jer stvarno su napravili jednu, mislim ja nisam gledao film, niti ću ga pogledati, ali hoću ti kažem da uzimajući sve to u obzir šta sve ljudi, ne samo šta ljudi pričaju, nego sve te neke činjenice koje su kao inkorporirane u film, to je potpuno, da, također je bio problem i sa patuljcima. Mislili su da će biti uvredljivo za ljude patuljastog rasta, ukoliko njih budu angažovali da glume patuljke, već su preko CGI-a ljude normalne veličine smanjivali i pravili od njih patuljke. Da bi bili društveno korektni, politički korektni ili šta god. Da, patuljci, ljudi patuljastog rasta postojali su uvek, znaš, nije ništa uvredljivo da oni glume i zapravo time daješ njima šansu da glume, da zarađuju. Bukvalno su sve nekako su... Sve pogrešno. Da, sve pogrešno, tako da... Mene čudi što je uopšte i zaradio nešto.
Mislim, 150 miliona. Da, ali zato što ona kao ljudi su vodili svoju decu da kao gledaju bajku itd. Jer ovo je posle 1937. prvi film o Snežani koji je, mislim, sa Snežanom uglavnom bio onaj Maleficent i tako to, ali, u stvari ne, Maleficent nije iz Snežane. To je Trnova ružica u stvari. Ovo je igrani film. Igrani film, da, hoću ti kažem da ovaj igrani film u kojem je kao Snežana ono, u središtu dešavanja i onda naravno da su ljudi to hteli da vide, ali nisu imali šta videti. Da, ne znam šta bih rekao, znam da sam video ja na mrežama i da sam, kad sam video nju, baš tu kažeš, dosta nekako ima agresivan nastup, iritantan, da provocira ljude. I samo sam ugasio, nisam uopšte ni gledao njen snimak od ne znam čemu, a kamoli to. Tako je. Idemo na našu poslednju rubriku, to su heroj i luzer nedelje. Luzer nedelje, ali ne zbog svog ponašanja ili bilo kog akta, je stvarno Mike Malone, čovjek za kog stvarno mislim da je dosta doprineo Denveru i tituli Denvera prvo ikada u NBA-u, Jokićevom razvoju takođe. On je Jokiću bio kao, mislim i ostaće mu kao nekad figura oca. Dobio je otkaz, saznaćemo u predstojećim danima zašto, ali definitivno je luzer zbog toga što izgubio je... Zato što je izgubio posao. Izgubio je posao, ali nije luzer u negativnom smislu. Da. Za heroja, ni ove nedelje ne znam koga bih izdvojio, no možda nisam ispratio nešto, ali da, heroj, znam ko je heroj. Heroj je Declan Rice. Heroj je Declan Rice koji je dao 2 gola iz slobodnjaka u pobedi Arsenala od 3-0 protiv Real Madrida i nadam se da za nedelju dana nećemo gledati prolaz Real Madrida dalje. Mada Arsenal je toliko baksuzan da nije nemoguće. Real se nekako uvek izvuča, ali bit će teško, naravno, vratiti se od 0-3. I ja sam, hteo da proglasim Declana Rice-a za heroja nedelje, ne samo što je dao ta 2 gola iz slobodnjaka, već su to njegovi prvi golovi iz slobodnjaka ikada u profesionalnoj karijeri. Na 388 utakmica do sada koje je odigrao, nije postigao ni jedan i u 389. ovoj, možda čak i najvažniji u njegovoj karijeri, četvrtfinale Lige šampiona protiv Reala. On je postigao 2 komada, tako da stvarno svaka čast, jedan baš onako sjajan uspeh. Ono su 2 komada koja se teško viđaju na istoj utakmici. Si video ona jedna kako je ušla baš onako u rašlje, ono perfektan ono kao ugao, tako da stvarno sjajno i svaka čast. Eto, neću ja da kažem, mislim, nemam luzara, svi smo mi heroji ovog života. Tako da, eto, hvala vam što ste nas pratili i ovog petka. Mi se naravno vidimo ponovo i sledeće nedelje od 20 časova. Ćao. Ćao. Slušaj vamo, nije fora, 2+1, doći mora. Možda ovo niste znali, ako jedan gol vam fali, Betole vam šansu daje. Poluvreme duže traje. Samo na Betoleu. Igra prvo poluvreme 2+ važi do 50. minuta utakmice.